Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Po našim facama vidite da smo sređeni do negdje idemo. I? Zato što je danas našoj dragoj, najboljoj, najsveti, najljepši Valentini 18. Sad smo stigli kod njih, putovali smo skoro 4 sata i rođendan je uskoro. Da, jeste. Koje je telepoticu, mamu, naj. Wow, i sestre. Pogledaj kosu. Wow. Kao da nisi mama, kao da nisi sestra. Da, tako. Ovo je Jana. Zdravo. Zati i Jana. Naša mala rođaka, sestra. Da. I ovo je naša Maraja. Da, ali zvijezda je ovdje. Kao brat Slutka. Dragana, to jest Valentinina mama, kaže kao brat Slutka. Izgleda isto, ne? Evo je i Tinka. I kaže Dragana, ovdje samo počinjemo. Ovdje počinjemo već. Početak, da, ovo je početak. Mora, ovo će biti najzanimljivije bolo. Evo, ko zna da počinjemo. Evo, znači tebi kad kukne u auzu da se neće. Neću napraviti. Daj njima da otvore. Gdje ma nešto bi ovaj trepove figure. Mama nam ima jedan problem, ima alergiju u očima i onda je sad još i šminka smeta, ali nije od šminke, to ti je zbog alergije. Još uvijek nismo obučeni, aj. Ovo je prižuda, da nema nikog sa tišina prize, to sam ne znam. Živi, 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 gledamo hajde. Šti tvoja? Evo, moja. Kada pa to učeš? Tvoja ovo je lana. Ovo stavim. Onako, da se pokus ruka. A koje ćeš ti, Dragana? Ovo će da se čekaju gosta, ovo će poslušati. Wow, prave. Pa ti? Ne znam gdje moja. Ne znam gdje moja. Ne znam, ne bih smo nešto. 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 Prelepo, prelepo. Da vidim, da vidim. A, sjajno. Za malo ja da uzmem crnu pa da budemo tako slične. Bukvalno je bila slična. Tamno plavo. A, gle, stvarno, nisam provala. Da, teget, da. Prelepo sam inđuše. Sad ćemo da se oblačimo još malo. Ja ću samo, i ja sam inđuše. Jano. Prede, ko je došao? Ajmo jedan okret. Sa jednom štikom. Wow. Ćao. Ove još nisu spremne, bit će uskoro. Mame u šoku, mame u šoku koliko smo lepe, jel da? Ja sam upravo sebi pokvasila kosu i stavila malo još ove kreme. Dodala sam minđuše. Sad ćemo da bučemo haljinu, mama ih samo prepeglava jer su se u putu malo izgužvale. Moram da iz ove moje torbice koja je puna u crnu prebacim, koja je mnogo, mnogo manja, dobro je. Koja je mnogo, mnogo manja, prebacim sve što mi je potrebno. Dobro sobe. I da se obučemo, tako da sad ćemo, tu ima Raja sa mnom. Evo mene, da me vidite. Ne možete me vidjeti cijelo, moram na ovo ispod. Ja sam spremna. Samo da mi se još malo prvo suši ova kosa. I bit će top. A vi ste pametnice našto ogledalo? Mama, vidi što nam se desilo kod mame, da vidiš kako je sve moja. Evo, da vidite što nam se dogodilo. Mama, mama šta ti je? Para. Mama se nervira zato što mora da pegla sve opet. Sve nam se u kolima izgužvalo, imamo po dve haljine, sve se izgužvalo. Da vidimo ovu lepoticu, konačno. Jedna od više lepotica, čekajte, najlepša posle slavljenice. Pogledajte vi samo njenu haljinu, Valentina, a kosa, frizura, šminka, savršeno. Ima problem, ne znam koje će štikle. Kad imam kući 20 pare, nijedne mi ne odgovaraju, a ni ove su, ovo su najmanji užasi od svih užasa. Pa da li, mi razmišljamo da li plave, da li roze. Mada ako ćeš iskreno, jedne i druge ti idu, tako? Pa... Koje su ti udobnije? Jedne i druge su mi udobne. Sve ono su mi udobne.
Pa majke mi, ne znam, ajde, idi piti mamu. I 4 sata čekamo zvezdu. Wow! Ajmo jedan aplauz. Pa vidite vi ovu lepoticu. Na zvezdu večeri. Gde je noga, gde je noga? Wow. A ovu lepoticu nismo snimili, savršenu haljenu ima. Kao i ja. Čekaj, ja ne znam da sam se snimila. A to vidi ti mene, meni se najviše štikle sviđa. I šmik. Nacine štikle. Mnogo su lepe. I eno, tamo se Valentina slika. Beautiful. Valentina, nasmej se. Izašli smo napolje. Da, da se slikamo. Da. I sad čekamo. Prvo se naravno slika slavljenica, pa će onda sestri. Naravno. Pa ćemo sve zajedno. Čekit će večeras veliko. Evo ih! Ovako, ovako, ko princeza. Gospi samo prestiže. Strašno. Evo je i Tinka. Ja sam ih hoće ponos moju haljinu i zljepke nam. Eno, tamo nam se naša slavljenica slika. I eto. Evo nam je Maki. Vidite kako je lepa. Wow. I evo idemo u salu, javite se lepotice. Vozi nas Valentinin brat. I stižemo. Kako je lepo. Mnogo lepo. Sad ćete da vidite, evo. Čekaj da snimim. Vidite kako je lepo. Snimim tamo da vidiš kako je. Ja. Rade se probe. Pogledajte, piše Valentina. Preslatko. Baš je lepo, prelepo je. Baš mi je grijao. Rekla mi žena koja radi ovo voće, pošto mi se sviđa dekoracija, da kad se udajem nju zove. Jedna. Jedna. Anđela, sedi. Jedna. Test, test. Za princeze ovde. Da, evo za jednu drugu princezu. Druga princeza neka sedne. Ja, test, test, test. E, to je dobro. Evo ovde ima neki koktel bar. Napolje, ja sam mislila... Ajmo napolje. Meni je Jana malo pre rekao da ima sladoledna točenja. Ja sam mislila da ona mene zeza. Ali ljudi! Ljudi! Još jedan pozdrav kompletnom osobi i sreće vam rada. Živi i zajedno. Dve mašine za sladoledna točenja. Wow! I ovde je jako lepo. I ima par stola i napolju. Ali posle neko gledamo gore gdje kupiti. O, ima i gore. Da, ali gore ono kao mladine. Stigla je slavljenica. Kako ti se sviđa? Mnogo lepo. Top ti, majke. Sad, ja malo. Hvala ti. Mnogo lepo. Prelepo. Prelepo je. Majke. Evo su mami i tata, Goran i Dragana, vidite koliko su lepi. Ono, prelepi. Keruke, ovo je jedan dogovor, kažite koji. Da se napijemo večeras. I vi s nama, može? Kako je naštikla da je orki koji će da da krenu verovatno da pevaju. Evo nam je slavljenica. Vidite što je lepo. Evo ljudi. Daj, snimi mene. Kako prave koktel. Izgledi se koktel sprema, ja sam rekao da oni kiselo. Tako da je ovo za mene. Evo, nađi. Kri. Evo ga nađi. Ajde da probam da kažem mišljenje. Ajde, od 1 do 5. Ovo je dobro. Anđu. Kaže da sprema po izgledu. Sprema po izgledu. To jeste po izgledu. Kad te vidi, on spremi nešto. Samo kaže da li voliš slatko, kiselo ili gore. Ajde, ok. Lepo, onda će da gleda lepo koktel da bude. Sad čekamo. Či se sad ovo pravi? Wow. Ovo je tvoje.
Makino ima koktel. Da vidimo Maki kakav je ukus. Od 1 do 5. Bravo. Anđu, da vidimo. Odeš din. Evo, Valentina, jel ćeš i ti da probaš koktel? Ne, ja neću sad. Valentina će kasnije, da je niko ne vidi. Koji ćeš? Ne znam, nek napraviš šta ima. Evo i Valentina želi. Ti pomoz, ko će koktel. Pravi, pravi koji izgleda. Ti ćeš samo da tražiš. Evo, svi oni čekaju za koktel red, sem Valentina. Anđe, ocena? Ocena, od 1 do... da. Super. Ja, vidite ko nam se slika. Evo ih. Majka u sredini. Dve čerke pored. Valentinina, Valentina, mama i mama. I evo je fotograf. Ajde. Nije lep. Ja bi se već sredila. Ne, dobro mi da vam svoj kako ja. Ti meni. Šta ima da kaži? Sretno puno leto moje. Imaš mi Valentini. Kako ti je baba lepa? Vidite kako nam je baba lepa. Opet se spremaju kokteli za slavljenicu i njenu tetku. Pošto prošli put nije htjela. Mama, što misliš kakav će ti bude koktel? Evo ga. Gdje mi plave pojede? Ljubav. Sad ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Da imamo, Valentina! Nije lepo, a? Nije, jako uopšte. Ajde, koktel majstor, ajde. A moja? Meni je to. Ekstra. Opet se jede. Čorba. Ili kula, šta? Čorba, ja mislim da je treba. Kako? Moramo lepo da se najedemo da bismo dobro mogli da pijemo. Ne zbog trenera. Znači, kao što smo vam već rekli, danas nam je pauza u dijeti. Imamo pauzu za ovaj specijalan događaj, tako da moramo da iskoristimo i da jedemo i da pijemo. Nemojte ni mnogo. Nećemo. Radite me normale. Taman kako treba. Da. Ti su Tinka i Smoki. Da. Čekaj. Nim snimim. Mamo. Dobro ste lepi. Čekaj da snimimo i Alex i Andrijanu, došli su. Da smo svi izgledali još koji.
sreća lupi nogama o to. Kad si sreća lupi nogama o to. Kad si sreća vidi lesno tabura, kad si sreća vidi jače tabura, kad si sreća vika čeru strugi, deli sreća vrtu, kad si sreća vikni glas od jasna. Ja sam upravo skinula sočiva i trepavice, upravo skinem šminku, Draganu nisam mogla svući, nije mi dala, tako da sam je samo skinula brus, da bar ne spavala brusu. I pomerala sam je na njenu stranu kreveta da mi telefon može se puni. Sad skinem šminku i lica je legalni stav, jer sam umorna kao nikad u životu. Žao mi da skinem šminku. Čuj. Moram da vam kažem da se nikad lepše nisam provela, meni je bilo mnogo veđa u nogu. Toliko igrali u životu. Mislim da ne treba da se deramo, možda se mnogo deramo. Puj prenađa. Ti što si? Bilo nam je znači prelepo, nikad se lepše nisam provela. Šminka trajala, frizura, sve, i nismo žive, bolje idemo da spamo, čao. Anđelo, vidi je. I da, opet mi snimamo bol. Ćao, ljubimo vas, like, to je video, komentar, što je predstavljena naš kanal. Ćao, snimat ćemo i sutra vlog. Da vidite šta se desilo da posle.